Voditeljka Ana Radulović dala je reč Lepo Mići kako bi iznio svoju nominaciju. Svako ima pravo da kaže šta hoće. Jovana je neko ko, prema meni je divna, smatram da ona igra reality. Ne mogu da shvatim da je neko ovoliko zaljubljen u nekoga. Kada su pošli u izolaciji, rekao sam da to nema ništa. Kada sam joj rekao, nema tu ništa, ona je rekla, živi bili pa videli. Celo vreme igra reality, Janjoš je svaki put kroz ironiju pričao o njoj, ona to nije kapirala. Jel si zaljubljena ili si u drugarskom odnosu, pitao je Mića. Ona je ljudima umiljata i draga, ona samo igra igru i to odličnu. Čim malo zapne neka priča, ona se mulja tamo. Opet će ona da očisti Janjušu ispred toplog doma. Neko je ko je po meni klasičan reality igrač, sve je to njena režija. Anelin komentar na nju, ona je nju opravdavala. Nemanja je temperamentan, gleda da se lepo ponaša, ali je teren postoji jako klizav i bit će interesantno gledati ga narednih meseci.